Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i ja večeras imam izuzetno važnog i sjajnog gosta i meni je čast što je on večeras ovde. Ja ću reći samo neke naslove, a to je Bunt dece socijalizma, Magi kao da je bila nekad, Johnny, šta bi dao da si na mom mestu. I vi već znate da je reč o gospodinu Dušanu Vesiću, jednom od najvažnijih rock novinara i na prostoru bivše Jugoslavije, a i danas. Dobro veče i dobro mi došli. Dobro večer. Sad si već postao istoričar. Sa ovim uvodom, da. Prvo Pa ne, hvala vam. ali jeste, znaš, ti jedno vreme živiš od toga što pišeš za novine, jer je to u tom momentu važno i donosi ti neki novac da bi mogao da živiš i da nastaviš dalje to da radiš. A u nekom momentu da se naslonim na priču mog prethodnika ovde. On je prokinuo u jednom momentu umro, pa mu više nije bilo mesta po novinama i onda šta, morali smo da se preselimo u filmove i u knjige. Ali to je već domen istorije, znaš, to više Dobro. nije ono Shvatam. neka sadašnjost. To je neko tumačenje prošlosti za koje smo izgleda svi saglasni da je bila bolja od sadašnjosti, nažalost. Iako mnogi kažu da taj period socijalizma nije bio dobar i kako ste i sami primetili u jednom tekstu, kako se mnogi stide tog vremena, ali zašto je to tako? Pa ne znam, znaš, danas se Jugoslavije stide, ja mislim, oni ljudi koji u toj Jugoslaviji nisu imali sreću da imaju svoju biografiju. I onda bi najradije volili da i mi koji smo imali, da i mi nemamo. Pošto oni, i primećujem da je takođe trend kupovanja biografije. Znaš, pokušavaju ljudi da se nađu, recimo, 80. na koncertu grupe filmu u Zagrebu. Ma, da malo nemoguće, ali mnogima uspeva. Dobro, da li je gore pranje biografije, kad ste već pomenuli, ili kupovina biografije? Pa ne znam, meni je jedno i drugo. Mislim, šta je? Znaš, ako si stavio iza toga što radiš, šta imaš da pereš to? Mislim, kao da je, znaš, opereš ruke i gotovo. Ali mi je ta kupovina možda za nijansu odvratnija. Zato što sa pranjem biografije se ne suočavam. Nemam u svojoj okolini te neke ljude koji imaju potrebu da peru biografiju. Ali imam u svojoj okolini ljude koji imaju neverovatnu potrebu da se recimo nađu u razgovorima između mene i mog šefa pre 45 godina, kao da je bio tu. Znači, to me onako ne iznenađuje, me zgražava. Pa kako smo iz tog vremena gde je sramota još postojala, pa do ovog vremena kada sve može da se kupi, došli? Gde smo Nisam pogrešili? razumeo. Pa gde smo pogrešili u tom nekom međuprostoru iz vremena kada se negde iznalazi za sramotu, ranije nisi mogao to da radiš. Nije mogla da se kupuje biografija i da se, ne znam, pere biografija. Bar nisu mogli ljudi, ne pričamo o političarima tog vremena. Pa A evo nije danas... bilo toliko prilike. Znači, neko ko je celog života bio samo direktor neke fabrike, naš, u nekom manjem mestu, nije imao mnogo prilike da izmišlja, da je zapravo tajno drugovao sa Pajom Vujičićem. Ali nema potrebe za tim, jer je on verovatno bio ispunjen time što je radio i zadovoljan svojim životom. I šta će mu sad neki drugi život koji zapravo nije ni možda ni želao da vodi. Ali to rade ljudi koji su, kako ti kažem, frustrirani, verovatno nedostatkom pažnje svojih ukućana ili nedostatkom afirmacije u svom okruženju. Nemam pojma. Srećem se sa neverovatnim situacijama u kojima čovjek tvrdi da je bio
tamo gde sam ja bio, a ja ga nisam video. Znači, interesantno jako. Pa da, neka nema svedoke, da. Ali naš, to vreme je bilo dobro. Za to čime smo se mi bavili, to je idealno vreme zbog srednje klase. Znači, to vreme ne bi bilo moguće u kapitalizmu i ne bi bilo moguće u onom realsocijalizmu koji se živeo na istoku. To nešto je bilo moguće samo u Jugoslaviji i samo tada. I treba da budemo ponosni na to, jer smo se svi ugradili u to. Šta sad da se, da se stidim vremena u kojem je meni bilo super. To što nekom nije bilo super ili se prekasno ili prerano rodio, to nije moj problem. A nemoj meni da otimaš nešto što je meni bilo super. Šta je nama falilo? Bilo je love, svi smo imali gde da stanovimo, svakog prvog tata i mama donesu neke pare, preko leta ideš na dva more, dva puta na more, jel tako? Jednom na zimovanje. Dva puta na more, jednom na zimovanje, jel tako bilo? Pa, sad to dva puta, to je već možda pretjerano, ali jednom sigurno. Dobro, nije se tada, čini mi se, država toliko mešala u rad rock grupa i izvođača. Nije se država nikad mešala. Uopšte, jel tako? Nije se država nikad mešala. Pa ni kasnije 90-ih. Država se mešala samo kad bi nekom baš malo preterao, pa da ne ispadne sad, da tu više niko nije o čemu ne odi računa. A to je toliko malo i toliko glupo da posle nekog vremena nisu se mešali i toliko. Mislim, da mi ne pričamo prazne priče, država je podržavala rock muziku u zemlji bivšoj, jel, zato što je bila korisna. To je jedna od retkih zaista manifestacija bratstva i jedinstva. Sve ovo drugo je bilo na klimovim nogama, ovo je zaista postojalo. Znači, tu nikad nije bilo važno ko je odakle, ko je ko, kome je tata musliman, a kome je mama Srpkinja ili brat Hrvat. Mislim, to se nikad nije pitalo, nikad nije bilo tema razgovora. Ali eto, danas se ipak u pežorativnom smislu priča o tom spavanju na klupi, odlasku u Trst po farmerice i sad... Ne, to je stvarno tako bilo. Ja ne znam ko je sad to pokušaj da se stvari prave onakvim kakvim nisu bile, ali... Pazi, ni ja ni moje tadašnje okruženje nismo imali previše para. Ali se sećam situacije u kojoj na jednom zimskom raspustu, recimo u drugom razredu gimnazije, nama je dosadno, čitamo novine i Miša Stanković kaže, vidi, Solun 3 dana, neka besmislena suma, recimo 3000 dinara današnjih, na primjer. 2 noćenja u hotelu, autobuski prevoz. Hoćemo? Hoćemo. I mi smo sutradan već u tom busu za Solun. Znači, to je bilo normalno. Da ništa nije bilo skupo. Naravno da ćeš ideš u Trst po odeću kad ne možeš da je kupiš u Beogradu. U celom Beogradu nikad nije bilo farmerki za mene. Znači, ja sam bio visok u to vreme za konfekcijsku robu. Znači, meni su pantalone ili do ovde. I ako su dole gde treba, onda su mi ovde široke grane. Svi imamo sa dugim nogama taj problem, svi. A odem u Trst i odem u prvu prodavnicu, čim izađem iz voza i kupim sve što mi treba, ostavim na garderobi i odem gledam poče. Znaš, sve... I to nije koštalo, ne znam šta to. To je, ne znam, to je... Ja bih potrošio možda trećinu plati neče. I kupio sve što mi treba i... Pa potpuno neverovatno zvuči iz ove vremenske perspektive to što pričate. Pa mislim, i danas to nije tako teško, nije to ni danas tako skupo. Na kraju krajeva u Trstu je jeftinije nego ovde. Pa jeste, ali ne možete da putujete tako često. No kako ne može? Sad nema više voza, ali sedneš, Lasa vozi u Trst. Svako večer stigneš tamo uvijek. Međutim, problem je u drugom nečem, jer i tamo Kinezi došli.
Tako da, šta ćeš u interesu kad imaš sve da kupiš u Novom Beogradu? Pa, da, u blokovi. Ali zato su klinci danas uskraćeni za te male avanturice. To su sve male avanturice na kojima smo se mi učili kako da se ponašamo. Prvi put smo u inostranstvu, šta je poželjno, šta nije. Kako e pa ćemo... te magije više nema. Da, te magije više zapravo nema. To je nestalo. To je ono što nam svima fali. Drago mi što smo napravili ovaj uvod i uopšte ne smatram digresijom. Trebalo je da pričamo o ovome i hvala vam na svemu ovo što ste rekli. Ja sam ti rekao, pričamo o čemu hoćeš. Naravno, ja sam to ovako iskoristila, tu mogućnost koju ste mi dali. Svi pamtimo vaš dokumentarni serijal kao da je bilo nekad. Ja sam gledala, čini mi se, najmanje 10 puta i željno smo iščekivali i ovaj novi film dokumentarni o ribljoj čorbi. Nažalost, Bora Đorđevića se je napustio. On jeste simbol tog, jednog simbola tog vremena o kom ste vi sada pričali. Čekali smo premijeru u Dorćol placu, nije se dogodila. Vi ste i dali obrazloženje na vašem Facebook profilu. Dogovorili smo se pre emisije da nećete pričati puno o tome šta će se dalje dešavati sa ovim slučajem, ali evo da kažemo zašto nije došlo do premijere ovog dokumentarnog filma. Da počnemo od sebe i od Sandre koja je koautor i direktor festivala na kome je to trebalo da bude prikazano. Mi smo glupim nekim previdom, zapravo sticajem nesrećnih okolnosti, što nije opravdanje, ali je donekle objašnjenje. Postoji takođe i objašnjenje da sam možda ušao u demenciju, ali da je to bio prvi znak. A mi ih jednostavno nismo ni obavestili ni zvali. Mislim, ja sam izgubio originalni taj video. Morao sam da neku prethodnu verziju da doradim. Sandra imala 300 drugih obaveza i znači, svi smo očekivali da će to da uradi sam Bog, valjda. I oni su se normalno uvredili. Mislim, ja bih da sam na njihovom mestu, verovatno. I onda je Udovica rekla da ona ne dozvoljava da se to prikaže. Mi imamo, ja sam onda morao da dokažem da mi imamo prava da to prikažemo bez obzira na njenu volju, ali da nećemo da on sad teramo makar konac. Na kraju krajeva i mi smo pogrešili, mada ja ne mislim da je ta greška toliko bitna da bi se zbog nje nešto otkazivao. To je imalo i svojih problema i tako dalje i tako dalje. Znači, neka šteta je tu napravljena. I bend se našao u situaciji da možda da bi oni videli taj film možda. S druge strane, što bi se oni zamerili nekome tamo? Pa, radi opšteg dobra, mi smo se dogovorili da ćemo razgovarati. Ja sam i umeđu vremenu dostavio te papire. Znači, to je jednostavno potpisane papire Borine i Mišine. Miša Alisić ipak nije bilo ko u tom bendu. I dostavio se mi po jednu kopiju filma. Nažalost, nisam umeo da napravim bolju, pa je ova dosta niska rezolucija, ali nadam se da ću ja to nekako uspeti da popravim. I onda ćemo sesti i razgovarati o tome šta nam je činiti. Mi nismo protiv. Ako se ne dogovorimo, mi ćemo odustati. Nećemo da pravimo cirkus od te situacije. Mislim, da je to ni Bora ne bi volao, ni bilo ko od nas. Mislim, mi smo ipak, nas hteli mi to ili ne, volili se međusobno ili ne, mi smo ipak jedna porodica.
Mislim, tom rock scenom se ne bavi mnogo ljudi, neki se bave potpuno pogrešno i ajde mi koji smo ostali tu, mislim da je u redu da budemo zajedno i da pomažemo jedni drugima, a ne da se sudimo ili da se prepucavamo ili bilo šta nešto što i narod može jedno dočekao, ali tako su vremena. Ja se nadam da ćemo se mi na kraju dogovoriti onako kako treba. Ako se to i ne desi, eto, ja sam dao sve od sebe, pa... Meni je nekako još više bilo žao kad sam pročitala da ste napisali da ste ponovo pogledali film i da ste uživali dok ste Jesam, gledali dobar je, ponovo, dobar da. je. Odgovorno tvrdim da je dobar. Još sam ga malo popravio umeđu vremenu. Onako teče to kao potočić 90 minuta bez stajanja. Mislim, sve ja volim, ja volim da uhvatim tempo i da ga ne puštam do kraja. To je zahtevno. Znaš, da ti držiš sve vreme tempo i da ne puštaš do kraja, mislim da je uspelo. Mislim, da je dobar film, Nadam se da ćemo ako ga ga budemo... pogledati u nekom trenutku. Sad, ono što ste napisali u Bori, meni se izuzetno dopalo, to je da je on bio portparol našeg besa i naših strahova. Evo, da ne pogrešim prilikom citiranja. To nam se više neće dogoditi, takva neka ličnost. Pa ne znam da li će se dogoditi. Takva neka ličnost kao što je on Da. se neće dogoditi. To su upravo zato što je on došao iz jednog perioda koji je završen, a koji je jedini mogao da iznedri takve osobe. Mislim, to je isto kao kad bismo sad rekli da postoji mogućnost da će se pojaviti bend koji će biti veći od Belog Dugmeta. Nikad se neće pojaviti bend koji će biti Da. veći Beog glumeta, jer jednostavno drugo je vreme, druge su okolnosti, sve drugačije. Ali me čudi da nema čak ni naznaka da bi neko želao da pođe tim putem. Znaš, kao da nigde na svetu nema nikakve nepravde protiv koje bi ti želao da se boriš. Znači, neshvatljivo mi je to. Pričamo, ne znam, protiv litijuma, protiv ovoga, protiv onoga, nikog nema da to otpeva. Da, nema Džonija Štulića zapravo. Znači, Ovde izuzetno fali Džoni Štulić. Ali pa zašto je on ne, otišao? Džoni Štulić ne. Džoni Štulić je svoje završio, ali fali neko kao on. Fali Neko neko kao ko on, bi da. išao tim putem. Da u Borinim, da u Džonijim. To su slični putevi. Ali ako Džoni kaže, ako želiš da saznaš, pristani na sve, ako želiš da menjaš ljude, ne odmeći se, zašto je to uradio na kraju? Zašto nije poslušao svoje filigranske pločnike i ostao da se bori Zato sa nama? što da se mi ne lažemo da je on ostao da se bori, morao bi da odabere stranu. U tome je da, aha. Neki ljudi nisu smeli da odaberu stranu, on Dobro. je jedan od njih. Jer koju god stranu da je izabrao, bojim se da bi ga druga strana ubila. To odgovorno kažem. On je bio i suviše veliki da bi jedna strana dopustila da on stane na drugu stranu. I mora da nestane radi svoje lične bezbednosti. To što on kaže da se uplašio da će ga neko ubiti, to uopšte nije nerealna situacija. Isto kao što recimo, Bregović nije dočekao početak rata u Sarajevu, nego je bio u Parizu. Da je dočekao početak rata u Sarajevu, siguran sam da bi ga neko ubio da ga opljačka. To sam htjela sad da kažem, Johnny je Znaš? otišao 80-ih, je li tako? Pa Ili krajem 80-ih? nije. Već. Bio je tu negde. Da. Slučajno od tog momenta. Sve jedno je. Žena mu je ostala tamo. Znaš? To su stvari koje treba ipak imati u vidu. Nije to zrezanje. Znaš. Da. A vidimo šta je od njega ispalo posle, tako da
da je dobro, on je tamo fino na sigurnoj distanci. Da, ponekad se oglasi sa nekim Boj? kritikama, ponekad se oglasi sa Pa dobro, kritikama na mislim, bolje neke da se ne oglasi, knjige ali ili na nečije intervjue. je napravio jedan esej protiv mene kad je izašao na knjiga Bundeca socijalizma, koji srećom niko nije pročitao jer je imao 47 strana. Pazi, ja sam ga čitao 3 dana. Ne možeš. U kome nema ništa. A on je i kolegu Ivačkovića, čini mi se, isto iskritikovao nakon knjige o Azri. Ali sam... Znači, tu previše tu ružnih reči, previše tu nepotrebnih emocija, previše tu... Znači, mi sedimo i pišemo nešto kako je bilo, pokušavamo nešto da ostavimo. Znači, on mora da se postare na apsolutno sve. Pa, mislim, ako ti to ideja u životu, do it. Samo me zanima da li njegova žena zna šta on radi. Znaš, on noću sedi i... Da li ona zna za te njegove aktivnosti? Da, Ili dakle nije reč samo o prevodima, bi kako je mu možda prvobitno. uzela kompjuter? E sad, kad je reč o novom talasu, ko je to prežive osim električnog orgazma? Koji su to bendovi još preživeli to vrijeme kad se slušaju i da postoje i danas? Ako pričamo o toj prvoj generaciji, mislim, pa ko je preživao? Preživao su dva prljava kazališta, Dobro. od kojih ne znaš ko je gore. Ko je, mislim. Jure Subić je preživao, on je dalje aktivan, mada ne snima. To je Ali to. centar novog talasa je bio zapravo... Preživeo bio kao, preživeo je Haustor, do duše, u dve frakcije, kakav je i bio od početka. Dovoljno je to. Ali već je, recimo, druga, treća generacija su već dale ozbiljne likove koji su živi danas. Da, i danas se Bajega je sluša, izašao da. iz Novog Talaca. EKV je izašao iz Novog Talaca. Dao je Novi Talas zapravo u perspektivi mnogo toga. Dao je Laibach. Znači, Laibach koji je možda najbitniji od svih. I na jedan način Novi Talas nije ugrozio riblju čorbu ili recimo Slađanu Miloševićevu i nju da pomenemo jer nas je ona nedavno A znaš, napustila. nije ugrozio, Novi Talas nije ugrozio u stvari nikoga. Novi Talas je, ako ćemo pošteno, ugrozio takozvane zabavnjake. U to vreme je još bila aktualna ta takozvana zabavnjačka scena, ali festivalska scena. Da, to je kao neka Znaš, pop ono, muzika. Da, ne, to su bili festivali zabavne muzike. ali kako bismo definisali sad? To su pesme naslonjene na A šlager, kao šlagere, na mesan, one što su kancone, bili na oni, da, Beogradsko Ti proleće. si bila izgleda previše mlada Pa za ja to. se sećam Beogradskog proleća. Ali, recimo, to je dosta uticalo, taj period je dosta uticao na Rundeka, recimo na Vladu Divljana čak Dobro. i na mene. Tako da, ja sam to pratio. Ali, u nekom momentu, krajem 70-ih, oni su se izduvali i bilo im je potrebno neko osveženje Dobro. i Novi Talas ih je naterao da se transformišu u pop. Od tih starih. Znaš, to su bile one dugačke toalete, neki sakoji, neki arhaični aranžmani, pojma ne više šta. Oni su shvatili da je vreme toga prošlo i da moraju da se transformišu u pop. I onda su se rodili producenti. Onda je pop krenula vladavina producenata, Mato Došen, Rajko Dujmić, oni su pravili taj pop. I tako se to, i Zdravko Čoveć je tu naravno jako doprineo, pošto je on uvek gledao da bude moderan i u skladu sa onim što se događa.
svuda oko njega. Da, i teško je shvatiti nekako da... Ali Riblja torba, to je zapravo, krenuo sam u to, pa Riblja torba nije mogla da propadne jer je suštinski to zašto se borila Riblja torba i to što je Bora pevao, to je bilo novi talas. Tematika Riblje torbe je novotalasna. To su ti njegovi antiheroji. Taj način bunta je novotalasni. Oni da nisu po svaku cenu svirali tu svoju verziju bluza, u stvari. To što su oni svirali izašlo iz bluza. A novi talas se borio protiv svega što je izašlo iz bluza. I to je ta razlika. Inače, što se tiče poetike, ona je manje više ista i kod Bore i kod Džonija. To su male razlike. I često ćeš naći da postoje grupe na Facebooku Azra i Riblja torba. Vrlo često neko ko voli Azru, voli Boru i obrnuto. To je čak možda 80%. Ali ne znam da ste primetili da je oni koji slušaju recimo narodnjake također slušaju Riblju čorbu i ponekad Azru. To je došlo negdje s Lepom Brenom, da su se žanrovi u tom smislu izmešali. Do tad je bilo sramota ako ti slušaš muziku da slušaš i narodnjake. To mi je mama pričala. To mi je mama pričala, kažem, ona je ta generacija, 60. Onda je Lepa Brena došla i izmirila to sve. Mada evo, do dana današnjeg ja čekam jednu njenu veliku pesmu. Jednu zaista veliku pesmu. Znaš, kao što je, ne znam, Noćas mi srce pati, što je Silvana imala. Da, Evergreen. Od Izvora dva putića, što je imala Lepa Lupiću i volao sam devojku iz grada. Pa dobro, to su istinski pesme za kvalitetom, da. Ali evo, izgleda da je neću dočekati. Ali ona je uspela to da pomiri, da se na žurkama sluša je Lepa Brena i Riblja torba. Da, da. I Bijelo dugme. I Bijelo dugme. A zašto optužuju Bijelo dugme za nekakvo poseljačivanje rock'n'rolla? Stalno se ta priča nešto vrti kao mantra. Pa zato što je, ne znam, 84. izašla pesma Lipe cvatu, koja je narodnja. I onda sad kao, jao, evo se je on poseljačio to. I, ne znam, Kosovski Božur je pesma U grupe koja je isto narodnjak i Prljavo kazalište prvo izvelo na binu tamburaše lokalne, tamo svoje slavonske i tako dalje i tako dalje. Ali Begović je uvek bio zgodan, što je bilo najlakše i najlepše napasti na Bregovića. Znaš, pa ne napadaš najvećeg, ne napadaš nekoga. Tako da ima tu, uglavnom, to je zato što je bio zgodan, bogat i što su ga žene volele, pa onda je morao da plati cenu za to. Sad, ono što je meni interesantno, s obzirom na to da je Novi talas nastao u Zagrebu, dakle ne u Beogradu, onda imamo situaciju da vaša knjiga mora da se zove drugačije. Novi talas je realno nastao u Sloveniji najpre. A u Sloveniji, najtačnije. Ali onda dođemo u situaciju da se vaša knjiga, dakle, mora da menja naslov u Zamisli život, a kod nas je ostalo Bunt deca socijalizma. Mom izdavaču se učinilo da bi zbog reči socijalizam u tom momentu hrvatskog društvenog i socijalnog razvoja nekim desničarskim linijama moglo da zasmeta. To je razlog. Jer socijalizam se ne spominje u nekim... Pa su mislili da bi to moglo da se odrazi na tiraž. To sam ja rekao da ako oni tako misle, neka tako i urade. Znaš, ja ne želim da insistiram na nečemu zbog čega će mi posle neko optužiti da je zbog mene propao. Znaš, moje je bilo da to napišem i donesem, a način na koji ćete vi prodavati
je vaš i vi ste odgovorni za to. Ako vi mislite da treba tako, ne bude tako. Ne smeta meni to ništa. Knjiga je takva kakva je i sa ovim naslovom i sa onim. Nije promenjeno ništa unutra, samo naslov. Apsolutno. Tako da, znaš, nisam protiv. Bitna je suština. Sam vam se lako dogovoriti. Moram za kraj i žao mi je što moram da privodim emisiju kraju, moram to da vam kažem jer je ovaj razgovor izuzetno zanimljiv. Nema veze, zovite ali, me da, opet. Da, vidjet ćemo se, naravno idemo u drugi deo, naravno. Moram da vas pitam u vezi sa Margitom Stefanović, skoro je bila nedavno i godišnjica od njene smrti. Rekli ste da od svih sudbina zapravo je njena jedina koja vam unosi nemir, zato što je do kraja nejasna. Jedina? Koja vam unosi nemir, kako ste rekli. Jedino tu ima nekih nejasnoća kada je reč o njenoj sudbini i o načinu na koji je ona završila. Pa ne znam. Sad ja znam, možda i nepristojno da prosto postavim to pitanje, ali da li možete nekako da nam objasnite zašto je to tako? Zašto se to tako desilo? I zašto se tako osjećate? Zašto se ja osjećam tako? Pa šta ja znam, zato što... Evo, danas se osjećam tako. Umrla mi je prekjuče jedna drugarica i isto se tako osjećam kao što sam se osjećao kad je ona umrla. Isto se osjećam, potpuno isto. Mislim, šta znam, naš uvek je bilo to da li smo mogli da joj pomognemo. Znamo da u suštini nismo mogli. Sad mi ne razgovaramo sad o tome. Možemo dva sata to da prevećemo. To je jednostavno tim putem išlo kojim je išlo. To se nije moglo zaustaviti. Ali nekako ne znam, kao kad je ona umrla, sjećam se te sahrane. Kao da je s tim sandukom, kao da smo svi otišli. A da ovo što je ostalo na površini nešto što nije ni obavešteno još da je, znaš, jedna epoha se završila. Ne znam, teško je to objasniti, to je osjećaj koji je potpuno pomešanih emocija koje zapravo teško složiti jedno s drugom, inače, a ne... Znaš, šta je moglo, šta nije moglo, da li je moglo, da li je to kraj, da li je to novi početak, da li je bolje što je bilo tako, da li je... Znaš, evo ja to do dana današnjeg nisam posložio na pravi način. Da, po jedan od razloga što sam pravio tu knjigu je bio moj lični razlog da pokušam da to posložim sebi da bi mogao da posložim nekom drugom. Znaš, pa nisam siguran da sam uspeo. Pa evo, ja ću vam reći kao neko ko čita vaše knjige, jest. Ako ništa, bar da se zamislimo. Bar sam postavio... Natrali ste me na preispitivanje. Znaš, ja sam postavio činjenice kakve su bile. Ostavljajući zapravo čitaocu da sam zaključi. Pošto ja nisam bio u stanju da budem siguran da sam dobro zaključio. To može moja razloga samo u tome što sam bar dao činjenice. A sad, znaš, to je biti mnogo teška tema, a vreme je kratko. Jasno, jasno. Samo sam, eto, prosto morala da postavim to pitanje. I za kraj, kakva je budućnost rock'n'rolla kod nas sada trenutno u ovoj eri, sve na jedan klik, sve je elektronski, sve je dostupno, niko nema želju više da istražuje? Pa eto, upravo to sve su razlozi zašto budućnosti rock'n'rolla nema i neće joj biti. Ali da svedemo to na najkraće. Da, može li nekim kanalom uzanim da se nekako provuče? Nije, znaš šta je problem? Smisao rock kulture je u tome da bude značajna. Dobro. Da ima uticaj, da bude uticajna. Zato je bitno da bude široka. Ali to sada nije. Zato je bitno da se čuje glasno. Zato je bitno da ima hitove.
Nemoj da neko misli da je u Jugoslaviji, da su televizije imala direktivu da puštaju rock and roll. To se to danas čujem levo desno od nepismenih ljudi. Niko nije imao nikakvu direktivu, nego se taj rock and roll izborio za tu televiziju hitovima. A televizija kod televizija pušta ono što hoće ljudi da gledaju. Razumeš? Podilazi publici. Tako je. Podilazila je nekad publici rock and rollom, ali pošto sad to ne može, nema pesama, nema hitova. Ako nema hitova, nema muzike. Sve ovo drugo je ništa. Znaš, i meni može priča sad o velikim bendovima koji ne mogu da napune salu Doma kulture u nekom malom celu negde, mogu iza leđa. Znaš, rock and roll je bitan samo kad je uticajna. Uticajna je kad ima široku publiku. Kad neko bude imao album sa tri hita, polomit će sve, vidjet ćeš. Ako se taj ikad desi. Zašto se ne dešava, ne znam. Mora da se pojavi neko rock and roll pitanje bunta. Kao da danas nemamo potrebu da se bunimo. Znači, ja sam možda star za to, ali ne razumijem kako klinci od 17, 20 godina, 13 godina nemaju potrebu da se bune. Bilo protiv čega, nije bitno. Znači, sad mi deljamo da li treba se bune protiv vlasti ili... Znači, mora da postoji razlog za bunt. Ako nema razloga za bunt, nema rock'n'rolla. Nema srednje klase da mama i tata donesu svakog prvog neke parice, pa ti možeš da sediš kod kuće i da se umetnički razvijaš. I jedna stvar koja mi je tek skoro pala na pamet. Zašto mislim da od toga nema ništa? Vidjet ćeš da ima puno škola rock'n'rolla. I oni uče da sviraju. Ali ne znaju šta će da sviraju. Znači, niko ih ne uči da razmišljaju. Rock'n'roll je pre svega razgovor. Razgovor samo sa sobom, razgovor sa ljudima s kojima sarađuješ. Razgovor. Znači se klinci povlače u sobu, puste sa laptopa, puste nešto sa YouTube-a i sviraju s to. Mislim, to znači, toga nema ništa. Znači, šta će ti znanje sviranja gitare ako nemaš šta da sviraš? Če sviraš šta, smoku ne water, šta? Znači, sviraj svoje. Ili, ok, sviraj po žurkama i to, ali nemoj da me daviš. I pevaj na srpskom. Bio sam pre nekog godina u nekom žiriju za mlade bendove, gde je pola bendova pevao na engleskom. I šta očekuješ? Da budeš uticaj. Tako što ćeš da pevaš na engleskom. Možeš misliti koliko si pametan. I pritom, u pauzama između pesama obraćaju se publici na srpskom. Ne, pa ne ide to tako. Sveopšti hal. Danas niko nema stav. Da, to sam upravo htjela da kažem. To su ljudi sa stavom, ljudi buntovni, ljudi na koje ne može tako da se utiče. Nije bilo dugme napravio to što je napravio, što je svirao pacijski rok, nego da su imalo stav. Kad su izašli, ti si video da oni znaju zašto su tu. I harizma. Bez koje ne može. Ja se nadam da ćemo izaći sveopšte letargije i da će neko svetlo i rock'n'roll ponovo da se upali. A nećemo. Da ipak završimo pesimistično. Nećemo. Pa nije to pitanje pesimizma. To je pitanje realnosti. Evo, upravo sam pokušao da objasnim zašto je to sve nemoguće. Ali ja opet se nadam, ali ako vi kažete, ali vi imate više iskustva u tome, onda verujem. Ako se pojavi i također, šta je bitno? Bitno je da rock'n'rolla nema ni u Engleskoj, u Americi. To je zapravo globalni problem. Da, to je globalni problem, jer smo mi uvek kopirali ono što dolazi od nama. I sad nemamo šta da kopiramo. Potrošeno je to. To je 7 nota koje se prave se od njih raznovrsne kombinacije, ali te kombinacije nisu neistakli. Mi smo se zavitlavali, jedan moj prijatelj i ja, pa smo dali veštačkoj inteligenciji tekst da napiše muziku. I napisala je dosta pristojnu muziku, ali ništa od toga nije hit.
Pa da, Znači, mislim, ni veštačka inteligencija ne može da prihita. sve to sa veštačkom inteligencijom je jedna groteska. I tužno, i smešno, i ne znate Ali kako da se hteli smo da odredite vidimo prema da li tome. može da Da, napravi jasno, hit. jasno. I I ne ne može. može. Pa da. Znaš, To je to. Hvala vam puno na ovom divnom razgovoru. Nadam Hvala se, vama što ste me zvali, baš mi je prijelo. nadam se da ćemo, i drago mi je da je tako, da ćemo imati i drugi deo ovog razgovora Pa eto, uskoro. kad, ako bude neke Povod, prilike. da. Ili možda i projekcija filma, pa da Pa, možemo i o tome da pričam. nadam se, ako se ovi razgovori pozitivno završe. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.